Ай, скоро же не будет. Что ли? Как мы завершим его сразу там? Получше брзо, мислим, брат, я сейчас завершу все. Ono, u prvih 5 dana. Ovdje konkretno najviše koristi fakultetu, mi smo zaista koristili ta 3 stana koje ima raspolaganje. Ja sam vidio da zove iz Dragovića. Darni me, tako kako se zove? Koliko ima godina? 3. Ej, preslade. 15-16, tako. Nema ni toliko. Jo, dođi po mene, pa je dobro. Rekli su mi da imate problem sa stambenim pitanjem, da, tako? Da, tačno. Od 2004. Dobit ćete vi svoj stambeni prostor, kako stvari stoje. Nadamo se. Kako nadamo stvari se. Stoje, ovaj, imate sve uslove i verujem da ćete vi... Nadamo se. Postoji procedura koja postoji, to ćemo najbrže moguće da sprovedemo kroz opštinu. Ajde, ajde, ajmo malo stavu da vidimo. Samo ne možete vi snimati na kadru kraju. Koliko prođete sad? Pa ima jedno ekstra. Ali ima još više ovamo i livade. Zeću sad. Ja imam jedan kultivator, ali to je već pri kraju 86. godište.